Danas na testu imamo, bar po imenu, jedan od modela koji je na neki način legenda automobilske industrije 90. godina, Opel Frontera. I to ne samo običan model, već na neki način i preteča SUV klase. Opel Fronteru smo testirali na samom početku izdavanja magazina Vrele gume u Beču i na putevima Austrije. Tada se pokazao kao jedan zaista odličan automobil za ono doba, komforan, prostran, robustan, sa prilično raspoloženim 2,3 litarskim ili 2,8 litarskim turbo dizel agregatima. Danas je svet sasvim drugačiji, više takvih teških dizel motora nema. Uglavnom sada se vozimo na električnu energiju, na kombinaciju električne energije i benzina i tu i tamo na dizel. Ono što uvodimo kao novinu u današnje testiranje, to je da ćemo ga raditi zajedno sa vama, dragi gledaoci, odnosno pratioci društvenih mreža Vrelih guma. Pre nekoliko dana smo vas putem Vrele gume Instagrama, Facebooka i Vrele gume YouTubea pozvali da unapred postavite neka pitanja što se tiče ovog automobila i da ovako u realnom vremenu direktno odgovorim na njih. Pa evo recimo, a da Opel ima sjajnu tradiciju kod nas potvrđuje i komentar Stojić CS60. Nekad je Opel bio plakao sam kada je Ćale prodao Kadeta B. Između ostalog, Aleksandar Lakić pita da li nova Frontera ima pogon na sva 4 točka. Inoslav Stojanović kaže, čekamo da vidimo kako se ponaša sa 3 cilindra. Aleksandar kaže, staroj Fronteri, to jest Opelu, su zamerili što nije imala jači motor. Ova nova deluje svilenkasto. Čekamo test. Predrag Popović pita na Facebooku koji motor preporučujete za veću porodicu ako u Fronteru uopšte može da stane 5. Takođe, koji nivo opreme da to ne bude siromašno. Juda Tadeus komentariše i pita je li ovo Citroen C3 Aircross ili Opel Frontera. Hajde odmah to pitanje, C3 Aircross ili Opel Frontera, kakva je razlika? Rekli smo, napravljeni su na istoj platformi, ali su to dva sasvim različita automobila, a evo i zašto. Iako pripadaju istoj grupaciji, ovo su automobili koji su namenjeni za dva različita tržišta, odnosno za dva različita pristupa kupca automobilu. Citroen C3 Aircross je jedan prefinjeni, dobar, udoban, pre svega udoban automobil koji je izuzetno dobro izolovan i koji je nekako onako kao da je ceo zavijen u pliš. Namenjen, ajde kažemo, onima koji žele francuski šarm. Kod Opel Frontera je sasvim drugačija stvar, iako raspolažu istim motorom, menjačem. Ovde je priča sasvim drugačija. Nešto je tvrđi automobil, bolje se ponaša u krivinama i ova nova Opel Frontera je zapravo automobil za one koji pre svega traže manje šarma, a više praktične čvrstine, izdržljivosti i mogu slobodno da kažem automobil koji je prilagođen za dinamičniju vožnju samim tim što je nekako čvršće konfigurisan na putu. Ali sad se vratim na ovu novu Opel Fronteru u odnosu na prethodnu, odmah da vam kažem, ovo je drastično manji automobil. Kraće nekih 30 cm, što već dovoljno govori samo za sebe. Zapravo, nova Frontera je sada neki, ajde možemo slobodno reći, klasični pripadnik SUV B segmenta koji koketira i približava se SUV C segmentu. Jasno je da su na neki način automobili porasli, međutim, evo sada jednog pomalo neobičnog slučaja da je Opel Frontera u odnosu na prethodnika mnogo manje. Ono što je manje, to su i zapremine agregata. Uglavnom se nove Frontere pokreću sa 1,2 litarskim trocilindarskim agregatom koji imaju veću ili manju električnu pomoć, a imamo i potpuno električne opcije. Nabrojao sam što se tiče motorizacije, Opel Frontera nudi nekih 7 varijanti. Od klasičnog 1,2 turbo benzinca, preko lakog hibrida, preko potpunog hibrida i dve verzije električnih modela sa istim motorom od 113 konjskih snaga, ali sa dve različite baterije od 44 i 55 kWh. A šta mi danas vozimo? Trocilindarski model sa lakom hibridnom asistencijom i šestostepenim automatskim takozvanim e-DCT menjačem. Velika većina vas je u komentarima rekla ti trocilindarski agregati, to su agregati za đubre, to ne može preći mnogo kilometara. Puca im lanac na 150.000 kilometara i još mnogo toga što mogu slobodno da svrstamo u onu neku automobilsku dogmu. Ono što ja, ljudi, moram da vam kažem, evo ovako vozeći
ovaj laki hibrid, da nijednog momenta nisam osetio da njemu nedostaje jedan cilindar. Turbo sistem je savršeno konfigurisan, električna pomoć od 28 konjskih snaga znači mnogo više od jednog cilindra, pre svega zato što taj električni motor u startu razvija maksimalni obrtni moment od 230 Nm i ne samo da poboljšava performanse automobila i štedi klasičan benzinski trocilindarski agregat koji se na neki način sada lakše pokreće, jer ne treba biti mnogo mudar pa shvatiti ukoliko imamo električnu pomoć, klipovi, radilica, cilindri, ventili i svi ostali elementi klasičnog motora će biti mnogo manje opterećeni, pa čak i taj čuveni lanac, a to u prevodu, bar po logici stvari, znači da će ovaj pogonski sklop trajati isto, ako ne i duže, od standardnog benzinskog četvorocilindarskog agregata. Do stotke stiže za nekih 9 sekundi, pa to je brže nekih 2 sekunde nego što bi ubrzavao sa klasičnim četvorocilindarskim, recimo 1,4 benzinskim agregatom, a da ne kažem i sledeće, a to se odnosi na samu potrošnju. U gradu, s obzirom da imamo 28 konjskih snaga, Opel Frontera sa ovim hibridnim sistemom je u stanju da se kreće neki 100-200 metara samo na električnu energiju. Benzinski motor se startuje vrlo tiho, tako da moram da pogledam na instrument tablu da li se sada vozim na električnu energiju ili na kombinovani pogon, a u tim situacijama u gradskoj vožnji uveliko troši ispod 6 litara goriva na 100 pređenih kilometara, što je, ako ne poredimo sa malim turbo dizelima, zaista odličan pokazatelj. Na otvorenom putu ta potrošnja je nešto više, jer traži se i više energije za kretanje, manje ima kočenja, manje ima rekuperacije, manje ima obnavljanja električne energije, a to u prevodu znači da trošimo negde oko 6,5 do 6,7 litara benzina na 100 pređenih kilometara, što je, s obzirom na izgled SUV kategorije, na neki način očekivan rezultat. Ono što mi se posebno dopada, to je upravljivost, vrlo je precizan upravljač, zaista odlično leži u krivini, i s obzirom na nešto tvrđe amortizere, ovo je automobil koji budi onako malo energiju i uče vozača da vozi nekako malo agresivnije. Pitali ste također na Instagramu Vreli Guma zašto Opel Frontera nema onu tradicionalnu grbu na poklopcu motora koja se vizualno uklapa sa blicom koji je zaštitni znak Opela. Pa tu imamo onako jedan njihov zvanični odgovor da im ta grba nije bitna, jel da, samo 50 godina je koriste u svim modelima. Malo je čudno da su od toga odustali. I još dodaju da je mnogo važnija karakteristika od te grbe sad ova nova Opel Vizor maska koja se nalazi na prednjem delu automobila. Možda bih se mogao sa time složiti, ali ja, ljudi moji, mislim da je istina u sledećem. A to je da su napravili ovu haubu takvu kakvu jesu, da bi mogli potpuno istu haubu da stave i u Citroen C3 Aircross, da je stave i u Opel Fronteru, da je stave, pa recimo, i u Jeep Avenger. Evo, ako to je neka moja slobodna procena. Nažalost, globalizacija nas je dovela do toga da smo izgubili, pa ono što je možda nekima i najvažnije, a to je identitet automobila i njegovu tradiciju. Maksimalna brzina je 190 km/h, a ono što se meni dopada, to je tišina i miran rad pogonskog sistema. Dok se vozimo po gradu, evo možete i sada čuti, evo, brzinom od 60 km/h, sve je tiho, bešumno. Kada se izađe izvan grada na malo većem tempu, od nekih 120-130 km/h, ta buka u kabini postaje jača, ali ne nesnosna. Tako da Opel Frontera je zapravo i automobil koji može izuzetno dobro se koristi u gradu, zato što je pregledan, ima puno staklenih površina, nije prevelik, dugačak je 4,38 metara, a kada krenemo na otvoreni put, upravo ova neka srednja veličina modela će nam ponuditi široka i udobna sedišta, dovoljno prostora za glavu i za noge i sasvim solidan prtljažnik od nekih 460 litara. Vozač ispred sebe ima dva digitalna monitora koji su potpuno isti od 10 inči. Jedan je instrument tabla koji ima više, što kaže, lica, može da se konfiguriše naspram onog koje podatke vozač želi da ima ispred sebe, a sam monitor infotainment je, onako mogu kažem slobodno, klasičan, na koji smo se već navikli, ni previše komplikovan, ni previše jednostavan. Osnovni nedostatak je svega što nema ono dugme za pojačavanje i utišavanje radio aparata, već mora tu negde da se traži po monitoru ili na samom upravljaču. Šta bi zamerio? Zamerio bi pre svega na izgled
materijala, ove plastika, deluje prilično jeftino. Vidi se da je ona čvrsta i to kod Opela nema šale što se tiče kvaliteta, tu nema uopšte šta da pričamo, ali mogla bi biti nekako mnogo primamljivija, da lepše to izgleda. Inače, sama kabina je odlično dizajnirana i odlično projektovana, ne prevelik, ne previše raskošan, ne previše performantan, ne previše skup, ali zato u prosečnom cenjivanju izuzetno jedan kvalitetan automobil. U džepu morate imati negde oko 22.000 € za kupovinu baznog modela, do negde oko 25.000 € koliko košta ovaj laki hibrid. Došao sam ipak do zaključka da je ovo jedan sasvim drugačiji automobil koji će privući sve one koji tvrde da nemačka autoindustrija još uvek nema alternativu.